jedna sam od vas. Živim u Vojvodini, Novom Sadu. Kao i vaše, i moja porodica je došla u ovaj grad u potrazi za boljim životom. I zato su ovaj grad stvarale generacije ljudi koji u njemu žive, koji ga vole i stvarali su ga po meri čoveka. Ali poslednjih 12 godina Novi Sad sve manje prepoznaje. Kažu nam da se grad menja, da napreduje. Za koga se menja naš grad i za koga napreduje? Stariji sugrađani dalje nemaju adekvatnu zdravstvenu negu i usluge koje im trebaju. Žene i mladi koji strepe za svoju bezbednost. Volim ovaj grad i njegove ljude i znam da zajedno možemo opet da ga učinimo gradom za sve nas. Na izborima 2. juna odlučujemo da naš grad ponovo bude slobodan i ponovno.